pred Gospodom ćemo da odgovaramo za svoju decu. Tu ima jedna priča kada su umrle dve žene. Jedna žena je bila bludnica, spavala se ljudima za pare, ali od tih para školovala svoju decu i učila ih je da budu jako dobri, da idu u crku, da ne veruju, da ne vređaju drugi i tako dalje. A druga žena je pak bila jako dobra, išla je u crkvu, molila se Bogu, ali eto tako, prosto nije se snašla u svemu tome i njena deca su postala bezobrazna i svakako loši ljudi. A od ove bludnice dobri ljudi. I sad neko pita šta će biti sa njima, kao majkama, kako će se oni spasti, šta je tu bilo. I u toj priči se govori kako je anđeo, ne znam, tog duhovnika odveo i kaže da je ta dobra žena bila sva u svetlu i u sjaju zbog svojih podviga i zbog svojih odlazaka u crkvu i zbog svega što je radila, ali su je noge bile u katranu, kao da je bila sva u tom mulju, u tom blatu, u tom kazanu, znači do nogu. I polako je tonula. Kad god bi njena deca uradila neko loše delo, dešavalo bi se da ona tone sve više i više. A pak ova bludnica zbog svojih loših dela, zbog svog lošeg života, ona je bila do vrata u tom katranu, ali joj je glava bila svetla i polako je izranjala, jer su njena deca postali jako dobri ljudi, postali su doktori, postao je sveštenik jedan, otišao monahe i molio se za svoju majku i činio mnoga dobra dela i tim dobrim delima i svojim molitvama iskupljivao svoju majku. Roditeljstvo je, ako tako gledamo, štednja u Carstvu Nebeskom. Zato naše majke, naše bake, su se žrtvovale, pa recimo mesile mnogo, spremale kolače, spremale sve i svašta. Setimo se samo šta ste najviše volili kod svoje baki. Toliko toga ona to spremala. Neko će da kaže vanilice, neko će da kaže supu, neko će da kaže, ne znam, sarmu, krofne i tako dalje. Znači, posebne stvari kod svoje baki. A šta je našoj deci omiljeno kod nas? Šta danas majka? Idi kupi sladoled. Naručit ću ručak. Ili ne mogu da tata, ja se sećam, roštilja mog oca. To je bio roštilj, bre. To kad jedeš, mi isto trčkaramo okolo kod deca, pa tamo ne leba, samo na roštilj, pa čekamo on ka to, još mi to izgladnili, pa to je bilo najslađe nešto na svetu. Da li naša deca znaju šta znači ići na kampovanje sa svojim ocem i jesti roštilj? Ili ćemo da naručujemo da nam drugi donesu. Što bi ja roštiljo, kaže, kada tamo mogu da kupim u mesari i za te pare oni mi tamo izroštiljaju. Što bi ja sad to radio? Pa nije poenta u lakoći, u jednostavnosti. Poenta je u porodici, u zajednici. Poenta je dati toj deci bar malo tog detinjstva koje su imali.